Srbija nije prihvatila da ćuti pred činjenicom da se Trepča pokušava da otme. Srbija nije prihvatila da ćuti i da žmuri pred činjenicom da Evropska unija, koja bi trebala da bude najodgovornija za vladavinu prava, s obzirom da preko svoje misije EULEX obavlja i nekadašnje nadležnosti UNMIK-a, dakle da je direktno odgovorna i za stanje vezano sa imovinom, Srbija nije ćutala pred tom činjenicom i mi očekujemo i smatramo da je neophodno da i međunarodna zajednica i međunarodni posrednici uz podršku ovog parlamenta i uz jasan stav ove vlade izvrše svoj deo zadataka i obaveza.